Milane, mi smo u kolima, tamo je duvalo, dogovorili smo se da mi ispričaš, ajde najpre za Turčina, šta si od brata čuo? Pa brat se vraćao sa još jednim njegovim šurakom iz Niša i kad su tu naišli na Sopotsku petlju, upali su u tu maglu. Ali mislim da je on, kako priča, skor market ili neko išao ispred njih kombijem i prešli su u brzu traku. Samo kaže što smo prešli u brzu traku, šleper je u zaustavnu traku udario nekoga. Pa su bili u magli? U magli su bili. Da. I onda su tako išli, kaže, jedno 150 do 200 metra kroz maglu, negde 5 na sat. Pratili su ovaj kombi ispred njih. Da. I u brzu traku su išli sve gledajući u ovaj branik. Već pred kraj da izađu, auto im se napunilo i kaže, već smo teško disali. Kad smo izašli na isključenje, kaže ovo prvo ovamo za Pirot, tek onda su vatrogasci i policija su se uključili na autoput. Da, a kaže mi, on je čuo da je turski šleper udario u auto neko? Da, on kaže da nismo otišli sa ove srednje linije, da nismo prešli u brzu, kaže, garant bi i u nas udario. Jer oni, kako su ušli u maglu, oni su ulaganili, ali su imali sreću što su odmah prešli u brzu traku. I za njih išao taj šleper i udario je u neko auto koje je bilo na zaustavnu traku. I počeo, kaže, da se kao preprečuje, da se... Da, okrenuo se. I oni su tako nastavili kroz maglu i prošli su. A kaži mi, imali su sreće. Iz ovog čovjeka što išao je za tebe? Taj čovjek iza mene, on je povezao neke ljude, kako sam ja čuo tu priču, koji su čekali taksi da dođe po njima. Ali oni iz taksija su im rekli da neće da dođe taksista pošto se nešto desilo na autoputu. I najverovatnije su putnici od tog čoveka su ga upozorili da se nešto izdešavalo, tako da on nije ni ušao u maglu. A na sutradan, igrom slučaja, moja koleginica Dimitrija Mesaru je stojala iza njega i slušala priču kako je on pričao nekom čoveku da je ušlo belo auto, karavan, ali nije izašlo. I onda moja koleginica se umešala i rekla, ma izašao je, kaže, taj je moj kolega, on je, kaže, preko njive išao. I ovaj je rekao, je bilo vama, svaka mu čast, kaže, mi čekamo, nema ga, kaže, da izlezne.